Molim vas, evo, dvije rečenice. Ma evo, kad se dođete tu samo... Pa da nam to kažete, ma sad kad se... Ovo što sam sad malo prije razgovarala. Mm-hmm. Evo, jučer je bilo dosta kritično, danas da. Je već malo lakše. Pa curila je odozgora voda, i tu i u dvorište, i tu i dolje, i kod mosta tog. I tamo u onoj Rašenici, valjda svinje da su potopljene bile. Sad, jel nije, ne zna, Bobi. Vama ipak malo bolje. Da, kod nas nije bila voda. Mi smo na višljem terenu. Da. Nije vas bilo strah da će se potopiti? A, nije bilo. Da. Do zgode, ja? Da. Ok. Hvala lijepo. Da. Most tamo. Da je odnio valjda beton. Ja nisam tamo bila gledat. Da je odnio taj beton. I onda su zatvorili cestu i... Kako to da idete? Moram iš doktoru, a otkud? U grubi što odi. Bolestan sam. Kažu mi da je leda bilo. Bilo malo kod nas. Tu gore jedno kilometar, tamo je sve uništilo. Tamo nema ničega. Je li vam ušla voda u podrumu? Tu i kod nje, ja nemam podrumu. A kod nje je bilo, vatrogasci su bili sve to. To je bilo takvog šta u životu. Pogledajte kako to kod nam ište. To je bilo strahota, takvog šta. Velika bujica, puno kiše u malo vremena. Da. I zato što je. Ne održava se, gledaj kak je to, sramota. Plaćam vodoprivredu, plaćam sve, a pogledaj. Nema ničega, niko ne održava, evo cest. Ovo do ovog ne došlo, da je asfalt bio do kraja do ovoga. Nego tu je bilo i zemlja, i došlo pod zemlji i potrebalo. Tako ste mi ime i prezime samo reći. Berger, Jeroslav. Prezime? Berger. A evo. Prekrenuo mi je ovaj kompresor, sve mi je razbilo. Voda u švas aparatu. Lete blata, pogledajte. Tu je stol mi odneslo, jedva sam ga našao. Tako je to bilo. Da se mora biti gotovi su.